Ko je sa nama? Ja vas jedva čujem zato što je star telefon, a i baterija je pri kraju. Mi bit ćemo glasni, obećavam. Možda će to smetati i ostalim milionima, ali vi ćete nas čuti. Molim? Jel me čujete? Pa je tako kad malo nekako vikali. Hoću, potrudit ću se, iako ostalima moram da se izvinim unapred. Izvolite! Pa izvinite što kažete i vi. Ništa. Hoću da pozdravim sve vas u studiju, režiji, publici. Hvala. I tako. I Deni je potreban, ne samo da mu čestitam i tako na pobedi, nego hoću da mu kažem da su mi sin i snaja u Temerinu. To su njegove komšije. Aha. Pa pozdrav za njih, a pozdrav i za vas. A, molim? Reko pozdrav za njih, a pozdrav i za vas. E, hvala, hvala najlepše. Gospodine Dejane, znate što sam htjela da vas zamolim? Ako je ikako moguće da preko vaše grupe, ja se ne razumem u telefon, znam samo sina da pozovem na broj ili ako imam na ceduljici napisan broj, umem da se javim. Ne znam ni poruke da čitam. Šta vas zanima, gospođo? Zanima me samo ako su u mogućnosti, pošto sam ja sve živo dala da sin završi fakultet, živim u podrumu gde su mi glodari, cimeri. Samo jedan kontejner, ne treba mi novac da mi se nabavi jedan kontejner od 20 metara, koliko za mene samo. Dejana, ćeš napisati to na grupi, to gospođa traži pa napisat ću, da ti napiš. Pa čujete se trenutno u programu, tako, je. Tako da mislim da ne znam kako, da ništa vas neko kontaktira. Stvarno ima puno slučajeva, mislim, šalje mi stvarno ljudi i sad vidim da mi je neka devojka sa... Ništa vas nečem, stvarno se izvinjavam. Ništa. Pokušat ću da, mislim, nemam vaš kontakt, ostavite negde kontakt i ja ću nekako pokušati da vas... Pa jedino reži sad ako kažete da ostavim broj telefona. Ostavite, pa eto daću Dejanu ukoliko vam budi bio u prilici, pozvaće vas za dalje. I sin ima Twitter, ima mail, ima sve. Evo u narod pita, neka tweetuje. Samo da vam sin nije killer. Jer ja ne znam kako... Nažalost... Kako on može vas da dobije? Da. Trenutno ne možemo da vam pomognemo, ali zasigurno da ako sin ima Twitter, nek stavi hashtag narod pita, mnogi twitteraši će i to i podeliti i pomoći. I Dejan će napisati u grupi, u ostalom čuli su članovi njegovih fan grupa. Hvala vam puno što ste se javili. Samo izvinite još jednom. Da sin šta radi? Na Twitteru tweetuje. Dobro. I vidjet će twitteraši pa će da dele. Dobro. Samo neka napiše bilo šta za mene, ali to mora biti negativno. Jer ne možemo stvarno drugačije da vam pomognemo u ovom momentu. Meni je jako žao da ja ne verujem i tebi. Ovako kad čujem apel za pomoć, prosto nije emisija tog tipa, ali koliko možemo, mislim da svako treba da uradi. Da, i meni svaki stigne mi poruka za decu. Ja ne mogu ako objavim jedno dete, moram objaviti i drugo, i treće. I onda mi je lakše da kažem da odu svi na stranicu budihuman.rs, da tamo nađu kome žele da pomognu i kome je najpotrebnija pomoć i tamo sve piše, imaju instrukcije. Nekako, baš ima dosta ljudi i dosta njih traži pomoć i samohrane majke i slike mi šalju. Ja ne znam šta da radim. Mislim, znaš ono, čim jedno objavim ili sad kako sam na početku bio spomenuo šta ću sa stvarima, usija se telefon, znaš. I onda nekako, jedino da se kloniram, nekako ne znam šta bi mogao da izvedem, ali svakom kome bude mogao da pomognem, pomoći ću. Ok, kaže Janjušev Duks, Dejanu drhti glas jer će morati da uradi nešto za nekoga. Hoćeš iskreno ti kažem. Drhti mi glas zato što mi se ova žvaka osušila, skamenila se. Žedan sam šopić kad mi nije pripremila ni čašu vode ovde. Znači, grlo mi se osušilo. Nije mi dobro. Ja to namerno. Nemam gde ni da bacim žvaku, pa je lepi me gore za nepce, onako, znači, da ne osjetim, ali spadne. Ok, dobit će Dejan vodu brzo, ne brinite, ja tvoja podrška, samo od nje da se ogradim to, da ne bude haos. Sad sam kao kuma. Da, kaže, tri tačke pitaju. Dejane, da li ćeš imati grupu za podršku da Lili u Zadruzi 6? Hvala na pomoći.
Dobro. Hoćeš, pretpostavljam da odgovor... Imao sam pomoć publike, ne. Okej. Dejane, kad se hvališ da si sve predvidio i pogodio... Kako, nisi predvidio da će ti se to dogoditi? Tako je, da će te žena s kojom si prva 5 godina prevariti na javnoj sceni. Pa ne, možeš, za sebe si najgori. Za sebi ono što ti spred očiju ne vidiš ništa. Znaš, ono, lako tu vidiš trn, kod sebe ne vidiš balon, klasika. I to nije slučajno rečeno ni izmišljeno. Čovek ne vidi kod sebe dok mu se nešto ne lupa u glavu ili dok ne bude sam svestan. Ja nisam jedini, ne samo u ljubavnom smislu, nego u bilo kom smislu, poslovnom, partnerskom. Ne znam, ono, ne vidiš dok ne budeš svestan da ti se nešto dešava, da li da te radnik potkrada, da li da ti se nešto radi o glavi, da li da ti neko u kući nešto uzima, da bilo šta, vidiš to tek posle kad ono dođe do tog trenutka da je neizbežno da vidiš neke stvari. Ok, kaže Sanjuška, zamislite, stoji slika Filipa Cara na zidu u sobi gde se Aleksi deki, bog te mazo. Dobro, to je već Đedović rekao tako da rekao sam već twitterašima, nemojte uzimati tuđe citate, a da koristite u sobstvene svrhe. To je da je Đedović sad to patentirao i napravio ono autorizaciju, on bi mogao sad vas da tuži. Znači, to je ružno, morao bi da traži preko IP adrese, pošto se lažnjaci svi tamo sa lažnim slikama i imenima, a komentarišete nas koji smo tu majmunišamo po internetu. Znači, ne uzimajte tuđe izreke svoje, smišliš, imaš 20 sati, vidiš da gostujem, pa napiši nešto kako treba. Ne da uzimaš nešto bez veze, a što se tiče toga da odgovorim, rekao sam, tad se okrene slika. Kao giros se okreće, kao okrene. Biće kao na giros aparatu ti slika da stoji. Da, pa vi kad Filip ne gleda. Kao, evo ga ne gleda sad kao. Joj, dobro. Kaže killer. Da mi je neko... Manje, burate, zapratite ga na YouTube-u. E, služi sad ovo. Da mi je neko rekao da će Dejana Dragojevića boliti moj YouTube kanal, ne bi verovao. Hvala svima koji me pratite na mom YouTube-u. Ajde da prestignemo Dejana. Momak je opsjednut sam. Evo kakva žrtva. Jel ti vidiš taj ton u toj tastatura mafije? Kao, ajde, kao vidite, kao boli ga moj YouTube. Ima 2 pratioca. Ja mu, druže, i radim ti sad reklamu. Deme, kakav čovjek. I pazi, kao, ajde da ga prestignemo. I sad on navlači ljude koji kao mene ne podnosi, kao, bravo, konačno neko protiv njega. Ajde da zapratimo killera, kao, on sad radi kontra marketing. Daj, bre, disconnectuj se. Dobro. Kaže, Marijano Vu, Dene, ajmo sad na pravu temu, nemoj da odugovlačiš. Ili te i dalje boli, pa nisi spreman da pričaš o njoj. Pitanje je dovršeno, tako da ja ne mogu da tumačim na šta su oni mislili da ja tu ganjam. Ako već postavljaš pitanje i dobiješ priliku da se spomeneš na ovakvoj emisiji, na ovakvoj televiziji, budite konkretni i direktni, a ne da ostavljate 3 tačke. Nije ovo mozgalica, nego Twitter komentari koji se čitaju, tako da pišite kako treba. Ok, kaže Aska, zar ovo sad što priča da će okačiti Filipovu sliku u stvari nije provokacija za Dalilu? Jaj. Pa kako, majke ti, ja viš ti kako... I zato ja kažem, to su školovana deca, znaš ono, malo napređeno dete. Oni nisu ni zajedno, i sad ja kao, kakva provokacija, družem. Svako vodi svoj život, ne vede tamo, ja imam svoj život. Mani se, majke ti, komentari sad. Kaže, Istra umirana, laž je da narod voli Dejana. Jedino je tačno da zbog njenih nakaradnih postupaka narod mnogo ne podnosi Dalilu, a umišljena pojava u studiju je samo produkt te činjenice. Okej, kao što. Mislim, nisam razumeo, nije bez veze sad nekog pitanja sa konstatacijom, nije mi našto... Kaže Janjušev Dug, sa ovaj bi majici rođeni skinuo kožu s leđa kad bi mu to donelo neku finansijsku korist. Jeziv je lik. To je ružno komentarisati i spominjati majku i kontakt skidanje kože. Ja niti sam Hannibal, niti linčem, niti bilo šta. To ako ste vi spremni da vašim roditeljima skidate kožu s leđa, da bi bili malo po internetu i ostalo, ako vam ne plati račun, a ne možeš, na primjer, ti da komentarišeš ovde, verovatno znaš pa maltretiraš mamu ili babu za penziju, da ti se plati račun zato što moraš da okačiš nešto na Twitteru i da popiješ kafu i da žvaćaš kašikicu. Tako da, ako ti to radiš, ja to stvarno ne radim. Tako da, Duks, trenutno si čarapona, prljava, iskuvana. Hvala, Dejane, idemo kratko na reklamu i vraćamo se brzo u studio. Živela voda.